I pošto dan dobro gledajući, dobro došli u moj novi video. Danas radimo Q&A, zapratite brata na 10k, palim vatromet u gajbi, tako da vredit će. Danas odgovaram vaše retardirane pitanja i stvarno kad kažem retardirano, ono je bolesno, druže. Jebem vam dan da vam jebem kad ste rodili. Tako da, hajde da se bacimo mi na to. Prvo pitanje, Marko Radović pita: da li voliš da ti devojka gura prst u dupe? Kao prvo, nemam devojku, kao drugo, ne, zato što devojke imaju špicaste nokte, da si rekao drugar ili drugi ili muško, onda da. Ali ovako, devojka, ne. Da. 8091 Aleksandra pita: da li briješ oba ili samo jedno jaje ili jedno do pola? Dobro pitanje, Aleksandra, zavisi. Kad mi ti glođeš jaje, onda brijem samo jedno do pola, a kad se pridruži tvoja keva, onda obrijem i drugo. Da. Ismar.k.g pita: da snimaš kada kenjaš? Ko si ti bolesni, druže, šta ti mene pitaš, brat? Ćao, brate, nadam se da ti želja ispunjena. VVK Jovanovski pita: jel možeš sebi da? Pa sad, ako misliš na ono što ja mislim, da li mogu sebi da popušim kurac, onda mogu. To jest, mogao sam, sad ne mogu, ne znam, nisam probao, ali znam kad sam bio manji sam... Brate, ko nije probao to? Aj sad nemoj pričati, se lažemo, ko to nije probao, brate? Kad se najveća šolji te, brate, ti odavde ti... Realno, svi smo to probali. Dalje. Bogdnovski. Donja crta, pitao: kako reaguje iz Fight Companya na opijenje? Inače, Fight Company je moj klub MMA na koji treniram. Pa, brate, iskreno ti kažem, pičku će da mi polome prvi put kad se budem pojavio na sparingu. Toma, donja crta 17, donja crta 0, pita: da te pitam neš bratski, jebeš li šta? Sad, bez šale, bez klupiranja, iskreno ti kažem, brate, ne. Sušna je godina, tako je kako je, ali navika je čudo. Jebi ga, valjda će bude nešto. Njamanja.b.oo ima jedno savršeno pitanje: ložiš li se na Lady Bojeve? Da. Također, Nemanja.b.oo ima pitanje: da li bi jebao tuđu devojku dok vas njen dečko posmatra? Da. Čuko u bolesnom pitanje, jebeo li ti sunce? Ali da. Da. Ravno bio bi gas, brate. Donja crta i donja crta Nikolić pita: jel prvo staviš pastu ili pokosiš čerkicu za zube? Prvo ti ga stavim u usta, svršim, pa onda... Aha, prvo stavim pastu. Šalim se, ne perem zube. Pmati nešto, tačka 25 nešto. Šta te najviše pali? Šta me najviše pali? Javite mi se, devojke, na Instagram, ovde. Brat moj pita: top ili bottom? Zavisi, brate. Ako pričamo o lolu, onda top. Ali ako pričamo u djebanju, ne znam, brate, zašto sam nevin. Tako da, na ovo pitanje ti ne mogu dati odgovor. Gregor Magaš pita: koliki ti je kurac? Ha, brate, Gregore, šta ti kažem? 22 centima. Janjuz pita: jel koristiš isti brijač za jaja i bradu? Da. Stefan Kulić pita: koga si zadnji jebao? Tvoju kevu i sestru. Milan.stvc pita: koja je najluđa stvar što sam uradio pijan? Brate moj, ako baš želiš da znaš, toliko sam se napio da sam uletao invalidu u kolica i vozio sam se sa njim. S i n i sa Nikol pita: koliko da ti se ližu stopala?
Pa brate, negde otprilike besplatno. I to je bilo to, ljudi, za ovu epizodu Q&A. Ako želite još Q&A-eva, samo lajkujte i napišite dole u komentarima sledeće pitanje za sledeći Q&A. Tako da, ljudi, bacite like, share, subscribe, a mi se vidimo.